Zdravo svima, ja sam Somoborac. Dobro. To sam ja. E, ko sam ja? Zove se Goran, ja sam osnovao jednu kreativnu, marketinšku, digitalnu agenciju u Srbiji. Mislim nešto kao 404 za siromašne ono, u Srbiji, znači, prilike tako možete da nas shvatite. I danas proizvodimo, počeli smo u digitalu, danas proizvodimo sve od integrisanih kampanja do digitala, poprilično klasično. Druga stvar koju treba da znate o nama jeste da imamo jako puno mladih ljudi u našem timu, postojimo tek 7 godina i pravimo svašta nešto kreativno, ali smo uspeli da, pored toga, nakarikamo neke ozbiljne klijente. I nije poenta da se ja pohvalim svojim klijentima, nego je poenta da shvatite nešto što je meni trebalo jedno 3-4 godine da skontam, a to je da smo mi kao agencija u stvari B2B biznes. Zbog toga što meni nikada nije bilo jasno zašto ono što ja radim, a to je klasičan advertising ili advertising na digitalu, ne može uvek tako lepo da se primeni kada ja krenem da prodajem nekome nešto. I to me uvek bagovalo. I onda sam shvatio da je B2B prodaja totalno drugačija od ono klasične prodaje i ono što ja radim kada radim slatkiše ili kada prodajem kafu. I ovo je priča o tome kako smo mi napravili jedan B2B vehicle. Taj B2B vehicle neki od vas možda znaju, mi imamo podcast. Podcast ide na 210 epizoda, znači postoji već 5 godina. To je prva stvar koju treba da znate, a druga stvar je malo bolje sakrivena. Ako pogledate preglede, to je negde oko 1000 pregleda na YouTube-u. Tako je negde nastala ova majica koja kaže niko ne gleda podcaste. Kao malo fora, niko ne sluša podcaste, a malo, realno, niko ne sluša podcaste. Znači imamo nekih tu, otprilike 1000 pregleda i recimo 300-400 slušanja na audio platforma. I često me ljudi pitaju zašto se cimate oko toga. Sad, pošto smo u maloj sali, mogu da kažem who gives a shit about a thousand lessons, što je bilo do sada stalno cenzurisao. Elem, drugi način kako mi to postavljaju klijenti jeste da izvade neki grafikon kao što je ovaj. Ovo su naše kolege iz Pionira uradile jedno istraživanje i tu, ovo je staro, ne moraš da slikaš, viš 2021. Ali nije ni bitno, same cifre nisu bitne poente, jako malo ljudi sluša redovno podcaste. Pa može bude 1%, 4%, 6% sad. Pa onda ja kažem, a znaju kada gledaju Vasu Bakočevića, insert iz Balkan Infa, da to je u stvari podcast ili misle da je to TV emisija i tako dalje. Nebitno, poenta je, ljudi ne slušaju podcaste, shvatili ste to, da? Dobra poenta za predavanje o podcastima, Gorane. Ali, ja želim da vam kažem dve teorije koje mislim da su istina za bilo šta kreativno što radite. Prva teorija jeste, ako imate nešto što ima jako puno dosega, riča, veoma je teško, postoji inherentna tenzija da zaista ima i udar na ljude, da ljudi smatraju da je to bitno. I mogu da vam dokažem to tako što razmislite o tome ko je vaš omiljeni bend. Je li iko rekao Bijelo dugme? A svi znamo šta je Bijelo dugme. Zato što je svako od nas individu, ali tako? Moj omiljeni band je Dream Theater, progressive metal band. Tako je bre, ima nas dvojica. Ali to je to, kao, veoma smo specifični kao individu. Razlog zašto nas dvojica volimo da slušamo 10 minuta je zato što smo, ali svi smo malo tako. I to je, da bi neko došao do nas, da mi zaista to osetimo, mora da napravi impact. Ovo je Jelena Karleuša i sad, pošto sam u maloj sali, što nisam znao, ne moram da objašnjam ko je Jelena Karleuša, ali ima 69.000 lajkova, 302 komentara. Međutim, kada prođete kroz komentare, shvatit će se da su vatrice, eggplants i breskvice. Prođete naš prosječan podcast, imate dva otprilike ovakva komentara. Shvatite da je u proseku neko 15 minuta zaista se fokusirao da sluša o čemu pričamo. Razmislio o tome i rekao, ovo mi je veoma značilo u životu. Znači, mi smo napravili taj impact na ljude. Udar. Promenili smo nešto.
Ovo je primer nečega što se u e-commerce-u zove long tail strategy. Znači, mogu da imam TV oglas koji proda jako puno, ili mogu da imam jako puno malih komada sadržaja od kojih će svaki peti tek da konvertuje. I dobit ću, pošto je poenta area below the graph, dobit ću ukupno istu količinu rezultata. Znači, Amazon prodaje, na primjer, toalet papir i baterije i tu zarađuju najviše, zato što najviše i prodaju i veoma imaju visoke margine. Ali se Amazonu takođe isplati da ima posebnu gedoru za odšrafljivanje zvezdastog šrafa. Zato što će jedan od hiljadu da kupi, ali kada se svi mi nakupimo, shvate da tu mogu da zarade još toliko. E, tako je i sa podcastima. Dovoljno je da jedan od 10 nešto uradi ako ih dovoljno često postavljamo, ima ih 210, je li tako? Kao što znamo, teorija je ono što nikada ne biste pokušali u praksi, pa da vidimo šta se desilo sa našim podcastom. Ono što mogu da vam prijavim jeste da svaki naš klijent koji je došao u poslednjih 3 godine kaže: znamo da imate podcast, gledali smo jednu epizodu i ne znam zašto mi ovo uvek kažu, a to je: ne gledamo baš svaku epizodu. Kao, znam, niko ne gleda svaku epizodu, ja ne gledam svaku epizodu svog podcasta. Ali, ispričat ću vam jednu priču o jednoj mojoj klijentici koja se zove Ivana. Ivana je jedna od onih klijenata koji se ne uključuje pretrano u svoj posao, ona voli da ode na posao, završi sa poslom i to je to. Znači, ja šta god da uradim, da dubim na glavi, da organizujem Somo Borac konferenciju samo 2 puta veću, i dalje ne bi došlo na nju, ne bi je zanimalo bilo kakav blog, video, ne. Međutim, kaže ona meni pre jedno 6 meseci, gledala sam podcast. Ja ono, kako si gledala podcast? Pa jedan moj poznanik je u stvari bio u tvom podcastu, pa sam morala da odslušam. Vesta ste vi pametno to pričali, ali posle 45 minuta sam se isključila, brate, kao mnogo ste otišli u daleko. Ja se sad razmišljam, znači prvo, šta sam ja trebao da uradim da 45 minuta moju Ivanu nateram da uopšte razmišlja o marketingu? Kako li da sve vreme razmišlja o marketingu i još o Žiški? I da zaključi posle svega toga da mi znamo mnogo više nego što je ona spremna uopšte da sasluša, jer odustane posle 45 minuta. Druga stvar koja se dešava jeste, zovu nas klijenti i kažu: gledali smo onu vašu epizodu za prozivanje brendova i super nam je to što niko to u Srbiji ne sme da radi, ali ajde da pokušamo da vidimo kako mi to možemo malo da uradimo. Ne dešava se često, ali ne. Dešava se ovako random stvari. Piše mi neka devojka koja je studentkinja, kaže: ja pomenula tvoj podcast na predavanju, profesor se oduševio, ali ne sjećam se koja je epizoda. Ja kažem: je li to ova epizoda 9 do 5? Ona kaže: jeste. I ništa, super, ono, hvala, doviđenja, ćao. Međutim, 3 meseca kasnije kaže ona: e, nisam ja više student, ja sam sad se zaposlila, sad imam employer branding. Treba mi employer branding strategija. Ali ti sigurno treba employer branding strategija? Treba mi employer branding strategija. Dobro. Pretvorilo se u klijenta od 10.000 revenjua. Desilo nam se i ovo. Sedimo mi na nekom predavanju i kaže: kako ste vi čuli za nas? Kao hrvatska firma, odakle mi sad ovde doputovali kod vas? I oni se okreću ovako ka svojoj koleginici i ona kaže: pa naravno da mi znamo za vas, vi ste najrelevantniji marketing podcast u regiji. Prvo, niko nas niko tako nije nazvao. Drugo, Tibore, mi smo. Treće, i dalje se pretvorilo u neku stvar. Znači, šta ja mogu da vam kažem šta se zaista dešavalo nama? Jeste da klijenti uvek znaju da imamo podcast, uvek su odgledali neku epizodu, što mi govori da kada razmišljaju o tome koga će da zovu pitch, nema šanse da nas se ne sete. Možda će da odluče da neće da nas zovu, ali sigurno znaju da smo mi tu negde. I da imam neke dokaze o konverzijama. Imam još 2 benefita koji su sa strane. Prva, ja sam inače, koliko god to vama ne izgledalo sada, ja sam u prirodi introvert i ne mogu da pijem kafe sa klijentima, idem na ručkove i kao: kako si draga, baš mi draga. To ne umem. Ali kroz podcast sam upoznao sada već nekih 200 ljudi i onda je podcast postao neka moja mreža koju ja mogu da iscimam, koju mi nije blam da pitam nešto kad mi nešto zatreba, i onda mi recimo juče trebao podatak koliko prosečno sekundi se gleda jedan ili u IC-u i da oni sigurno imaju taj podatak i kao, rešio sam svoj problem. Znači, onaj networking koji mi je uvek bio problem sam eto rešio na čudan način, napravio podcast da bi napravio networking.
Druga stvar koja nam je jako bitna, u Žiški radi 80% ljudi koje je došlo sa Žiškine prakse. I taj program nam je ono nešto što opsesivno guramo. I ovo su svi ljudi koji su do sada završili za 7 godina. I od sada, kada počinjemo te razgovore, oni uvek kažu gledali smo 4-5 epizoda podcasta. Ne zato što nam je super podcast, nego zato što se razmišljali da li žele da rade u advertisingu i da li žele da rade u našoj agenciji. Znači, već imaju nekih 5 sati o kojima mi možemo da krenemo da diskutujemo. I to je veoma velika razlika. Šta je moja poenta danas? Da li je ovo sve vredilo i da li vi treba da počnete podcast? Nisam siguran. Ja sam baš veliki frik za podcast. Ja slušam najmanje sat i po vremena dnevno nekog podcasta. Jedna slušalica uvo, slušam čak do 1.8x. Ono, veoma friki moja žena kada čuje, krene da vrišti. Ali ja zaista verujem da ova stvar treba da postoji. Nije moja poenta počnite podcast. Moja poenta je nađite ono što vas vozi, ono što želite da kažete i bez obzira što neće obavezno imati puno pregleda, napravite to i pretvorite onda to u neki motor za promociju vaše firme. Hvala.